Veliki pozdrav svima, hvala vam što gledate ovaj video i što ste na mom kanalu. Danas želim da pričam na jednu malo opušteniju temu, ali smatram da će ovaj video vama pomoći da izgledate bolje, stilizovanije i da onako poboljšate kvalitet svog života. To je, naime, naslov ovog videa će biti 10 stvari koje čine da izgledate loše, mislim uslovno loše. Naravno, na početku želim da kažem da svi grešimo, uključujući i mene, i da svako ima pravo na grešku. I da ukoliko radite neku od ovih stvari ili vam se nekad desilo nešto od ovoga što ću pomenuti, nije smak sveta, naravno, i sve može da se popravi. Pritom ja želim da pomenem da nikog ovim videom ne želim da prozivam, da usuđujem, nego je ovaj video praktično, da kažem, u formi saveta koje vi možete, eto, ukoliko vam se nešto svidi i da primenite u svom životu. Ukoliko naravno se niste još uvijek prijavili na moj kanal, to možete učiniti sad i odmah ili posle ovog videa, ali bolje odmah. Pa da krenemo. Prva stvar koja, kažem, čini da uslovno izgledate lošije, to jest jeste izrastak ukoliko se farbate. Tamni izrasci, znači to je ovdje ovo, naročito ukoliko imate svetlu boju kose. Ukoliko imate tamnu boju kose, to se onako i ne vidi, ali ukoliko vam je kosa kao meni crvena ili ukoliko imate plavu kosu, to će se odmah vidjeti i onako deluje da kažem da se niste ofarbali na vreme. Mislim, nije smak sveta, evo i meni se ponekad desi, ne stignem da se ofarbam, jednostavno ne stigne se da se ode kod frizera. Tako da moj neki savjet je da to bude na mjesec dana, ne više, da uvek farbate bar taj izrastak, kako ne cijelu kosu. Sljedeća stvar jeste procvetali krajevi. Znate i sami da je bolje imati zdravu kosu nego i kraću kosu, nego dugu kosu, a ne urednu, nekvalitetnu sa cvetalim krajevima. Pored toga, kada su vam procvetali krajevi, kosta zaista neće da raste i gubi na svom kvalitetu, tako da šišajte svoju mezimicu pa jedno na 3 mjeseca minimum. Znači, ukoliko puštate kostu, naravno na 3 mjeseca pomalo uvek skratite krajeve. Evo, moji su trenutno zreli za šišanje, već ću morati uskoro kod frizera. Zatim, sljedeća stvar jeste ova zona ovdje, to jest vaši zubi. Ne smatram sada da vi treba da dajete 100 evra na izbeljivanje zuba i ne znam ti nija šta, da stavljate neke cirkone ili šta ti ja znam, ali postarajte se da vam svi, da vam ova zona bude da su, da kažem, da je sve tu na mestu, da zubi budu zdravi pre svega, i ukoliko niste pobornik izbeljivanja zuba kod stomatologa, ima mnogo prirodnih sredstava kako možete za ton dva da izbelite svoje zube. Ali pored toga hoću da kažem, pored izbeljivanja zuba, mnogo je bitno da uvek imate svež dah. Uvek kada izlazite iz kuće negde, operite zube, znači, ili imate ono sredstvo za ispiranje, kupite neki perminti ili žvake, jer zaista loš zadah čini da, razumete, mislim, tera ljude od vas kada vam se približa. Znači, zaista, ljudi prvo primete tu zonu tu oko usta i kad pričaju sa vama, i to je način da pokažete, naravno, i da brinete o sebi. Sljedeća stvar jesu nokti, to jest, ukoliko mažete lak, ono kada vam se lak pola skine, pa onako, znači, izgleda neuredno, izgleda loše. Ukoliko radite nokte, radite to naravno uvek kada oni porastu, mislim, idite na korekcije redovno i naravno pobrinite se za svoje zanoktice, jer je uvek kulturno da imate negovane ruke i da imate, da kažem, da ruke su nekako odrazi vaše higijene, pre svega. Ja trenutno imam problem sa zanokticama, tako da ja mažem određene kreme, imate da kupite određene lakove za nokte, one protiv zanoktica, tako da trudite se, znači, da to bude na jednom zaista pristojnom nivou. E sad, što se tiče šminke, dešavalo se naravno i meni da promašim ton pudera i da uvijek ćete to primetiti, da vam ovo ovdje zona lica odskače od vrata, da je vrat druge nijanse, znači ako je ovdje previše žuto, a ovdje belo, znači ja sam promašila puder, promašila sam ton.
Tako da uvek pratite da li vam ton pudera, to jest taj podton odgovara. Da li puder više treba da ide na žuto ili više treba da ide na roze. Znači, potrudite se da mečujete svoju kožu sa puderom, jer zaista ukoliko stavite pogrešan puder, to ne izgleda lepo. Ili naravno ako stavljate previše šminke, neadekvatnu šminku, ako ne izblendate lepo šminku, znači sve to onako celokupno umanjuje vaš izgled. E sad, što se tiče garderobe i materijala, ja sad tu nisam mnogo kompetentna da pričam jer ja zaista znači nosim sve i svašta, ali postoje materijali koji izgledaju jeftino i postoje materijali koji izgledaju skupo. Ja ne kažem ovdje da vi treba da dajete grdne pare na preskupu garderobu, ali uvek kada kupujete garderobu, da kažem, opipajte materijal. Gledajte da materijali budu prirodni i kvalitetni u smislu da to bude pamuk, da to bude, e sad mislim, svila mnogo skupa, ali na primjer da bude to saten ili neka, ne znam, znači lan, to su onako prirodni materijali koji zaista izgledaju kvalitetno. Nažalost, danas su nas obasuli Kinezi i sve polijester, to jest plastika. Materijali koji također izgledaju loše jesu skaj, kao to jest kožne pantalone i kožne suknje, naravno i ja imam to, neću sad da kažem, mislim sad ja sam svetica, a vi ne valjate, znači kad ja to imam, znači, zatim ono što izgleda loše jeste veštačko krzno, ja sam naravno protiv i pravog krzna, kamoli veštačkog, zaista loše izgleda. Zatim ono što može loše da izgleda jeste neka onako čipka nekvalitetna, pocepane farmerke isto izgledaju loše onako kad su ono, mislim, podrpane, ja to kažem, umanjuje znači vašu eleganciju, ali naravno opet kažem, ukoliko vi volite znači da to nosite, slobodno nosite, ukoliko volite da nosite najlonsku kesu, nosite najlonsku kesu, znači nosite sve ono što vi volite, ali eto ovo su neke kao, kako da kažem, moje preporuke. E zatim, budite obazrivi što se tiče nakita. Dok sam bila mlađa, mnogo sam volila se kitim, znači stavim i narukvicu, i lančić, i prsten, znači izgledam kao pokretni buvljak, pokretna jelka, a sada se vodim time da je manje više. Ukoliko stavljam nakit, to bude jedna onako upečatljiva stvar, evo kao što možete vidjeti sada imam prsten. Uvijek će jedna stvar mnogo više doći do izražaja nego kada se vi natrpate, da kažem, kad stavite previše nakita. I posljednja stvar koju želim zaista da napomenem je da uvijek vodite računa o svojoj ličnoj higijeni, hoću da kažem neprijatni mirisi, trudite se zaista uvijek, pogotovo leti, da se tuširate ako treba 5 puta na dan, jer zaista meni se dešavalo da u mom okruženju budu ljudi koji neprijatno mirišu, to zaista tera ljude da pobegnu. Jednom kad ostavite takav utisak, uvek ste ostavili takav utisak. Znači, ja se čak tuširam ne posle treninga, nego i pre treninga se znači istuširam. Neću, brate, nikog da ugrožavam. Hoću da lepo mirišem i sebi pre svega, znači prvo sebi, pa onda drugima. Tako da uvek budite pedantni, čisti, oprani, znači to nije skupo, znači voda i sapun, ne mora ni kupka. Tako da pre svega budite uredni i vodite se time da je manje više i gledajte da sve onako bude prirodno, usklađeno i to vam je neki recept kako zaista možete izgledati skupo. Znači, skupo hoću reći, a da uopšte ne ulažete mnogo, a da izgledate top. Nadam se da vam se ovaj video svidio, ako je tako, lajkujte. Prijavite se na moj kanal ukoliko imate još neki predlog. Pišite u komentarima šta mogu snimati za vas i vidimo se uskoro sa novim sadržajem. Ćao!